neke svoje lepote priroda vešto skriva, ali kada do njih dođete, uverite se u to koliko su jedinstvene i vredne. Gornji Terzijski vodopad ima nekoliko skokova i jedan je od 4 vodopada u ataru sela Zaskovci, još jednog dela našeg zelenog zavičaja. Jedan od 3 pravca koji vode na Staru planinu je put kroz takozvani Crveni kanjon, koji se nadovezuje na selo Temska. Taj put vodi i ka nekim od najudaljenijih sela. Putem uz stene, kroz šumu, uz reku, netaknuta priroda svedoči svom viševekovnom postojanju. Prolazimo spomen ploču stradalima kroz istoriju u borbi za slobodu, prelazimo Mrtvački most. Nastavljamo dalje do početnog odredišta ovog putovanja. Na oko 30 km od Pirota znak nas upućuje levo, ka selu Zaskovci. Do tamo imamo još oko 3 km, duž šume, zemljanim putem. Oivičen je stenama s jedne i zelenilom koje niče iz uvala korita Zaskovačke reke s druge strane. Mnogima je ovo rodni kraj, mnogima omiljeni kraj za odmor, a neki su, poput našeg vodiča kroz ove predele, ovde došli namenski, da ostanu. Na ulazu u selo se srećemo sa našim današnjim vodičem. Dobar dan, Saša da. Jocić, je li tako? Jeste, da. Kako ste, Saša? Super, super. Kako je ovde u selu? U selu je izuzetno dobro dok si u hladovinu, kad da. Izađeš na sunce. Kao i svuda. Svuda su vrućine, ali ovde opet drugačije. Malo drugačije. Priroda je drugačija. Jeste. Idemo sada ka selu. Koliko ima meštana koji su, Saša, tokom cele godine ovde? Pa dvadesetak meštana živi u selu Zaskovci, tačan broj baš ne znam, ali u toku cele godine 365 dana su, znači oko dvadesetak meštana. Videli smo i sada evo jedno stado, dakle bave se i stočarstvom. Kada ste vi došli u ovaj predeo Stare planine? Da. Pa ja sam... pre 20 godine došao na ove prostore i živim u jednom zaseoku. Samo selo Zaskovci ima nekoliko zaseoka, a ovo je centar sela, da kažem, i ljudi pojedini svakodnevno odlaze u svoj zaseok da obilaze svoje imanja, kose, rade poljoprivredne poslove, a uveče dođu na noćenje u selo. Da. Rekao ste ima nekoliko zaseoka, ali kako je samo selo dobilo ime, taj naziv Zaskovci? Pominje se još vekovima unazad, pa ima li neka priča ili legenda koju ste čuli? Pa nešto što sam ja čuo, to sam čuo još u gradu od mog kuma, koji na to pitanje kako je selo dobilo ime, on mi je nešto pričao kao da su od Turaka sišli ovdje u ovu kotlinu i da zeznu na neki način Turke, jer put je, stari turski put je išao gore podno Midžora, a oni su sišli tu zavarati ih, zaskočiti ih i tako od te dve reči je nekako
dobilo ime Zaskovci, zaskočiti. Da. To sam od kuma čuo. Da. Kako ste zapravo, kako je došlo do toga da baš dođete u ove predele? Pre rekao ste skoro 20 godina. Ja sam celog života svoj, da kažem, radni vek proveo baveći se ogrevnim drvetom, preradom drveta. I onda sam tu na informaciju jednog drugara dobio informaciju da neki deda Gočko ima veliku šumu i došao sam i eksploatisao sam šumu nekoliko godina i na kraju sam i kupio celokupno njegovo imanje. U kom je to zaseoku? To je zaseok Sadinje. U Zaskovcima je crkva posvećena Svetom Đorđu. Kod mosta u selu spaja se Terzijski sa takozvanim Govedarskim potokom i te vode formiraju Zaskovačku reku. Pre 140 godina ovde je u više od 50 kuća živelo više od 300 ljudi, svedoče podaci popisa. Iz decenije u deceniju ih je, kao i u drugim selima, sve manje. Lepote u i oko sela vekovne su i nepomerive. One su razlog što najpre idemo u šumu, jer šumu preseca potok, a potokom skaču vodopadi. Potok, Terzijski, preseca i Atarski put koji krivuda brdskim strminama. Zastajemo i krećemo nizbrdo, uz darove prirode koji su nam na dohvat ruke. Saša, ovo su pravi darovi netaknute prirode. Pa evo ti, ideš, putuješ, osvežiš se i nastaviš nešto da radiš, da li da kosiš, da li da skupljaš seno. Ili da prikazujemo u ovom slučaju lepote našeg zelenog zavičaja. Ovde smo sada u kom delu? Ovo je ulaz u Ilijinu baru. Mesto tu gore je isto zaseok Pažar. I tu su nekada živjela 3 ili 4 domaćinstva. I sad ćemo jedno od njih da, pored jednog domaćinstva živog, da kažem, da prođemo i u produžetku je tamo Sankov vodopad. Nema mnogo vremena za predah. Put se sužava u putanju posle prvih kuća ovog zaseoka, vodeći nas ka dubini obronaka stare.
Šuma se naslanja na livade. Ne iznenađuje poneka kuća na kojoj je vidljiva prolaznost vremena, jer ih je ovde nekada bilo i više, kažu potomci meštana koji često obilaze dedovine. Šumski put vodi nas kraj Kladenca, ledeno hladna voda, prava planinska. Silazimo niz obode planine, kroz zelenilo raznovrsnog biljnog sveta. Negde dole već čujemo huk vodopada. Saša, koliko smo sada otprilike udaljeni od sela? Pa jedno 7 km otprilike ima od sela do ovde. Da, i oko pola sata smo se sada baš puštali nizbrdo kroz šumu i prišli smo ovom vodopadu sada s gornje strane. Tako je. Koji je ovo vodopad? Ovo je vodopad na Terzijskoj reci, takozvani gornji Terzijski vodopad. Zaista izgleda fantastično i sad negde po slobodnoj proceni ima sigurno više od 10-15 metara ovog vodenog pada. Ima. No, preko ovih kamenja. Vreme da se zastane na trenutak i da uživamo malo u ovom prizoru. Jeste. Ali što smo bliže, prizor je sve bolji. Svežina. I, dakle, tako je odmah ova planinska voda koja se obija o kamenje. Koja je ovde nadmorska visina sada u odnosu na selo, Saša? Pa, negde iznad 1000 metra, 1100, 1060, 70, tako otprilike. Ali svežina i bija. Ja. To je sigurno, ono što se odmah oseti, prvi utisak. Tako je, sigurno je razlika u temperaturi, kad smo malo preostavili gore na putu i ovde 10 stepeni, sigurno razlika. Pa hladan je i onaj Kladenac koji smo prošli, a da vidimo, da boga mi ovde voda sveža, što prija u ovo vreme svakako. Gornji Terzijski na 1061 metar nadmorske visine. Nizvodno je Donji Terzijski, ali i vodopad Skok. Vodopad Sankov kamen je na potoku s druge strane sela. Sela koje okružuju pojate na imanjima poput Sašinog.
Do Sadinja se može i putem sa kog smo krenuli kako bi došli do ovog vodopada, ali i drugim pravcem iz sela. Pre ulaza u selo, za taj pravac skrećemo levo. Put okružen zasadima prirode. Prate nas otkosi sena na livadama. Prolazimo dalje delom puta kroz gustu šumu do skretanja na kome je obročni krst, ali i pogled na grbe brda koja se pretapaju i stapaju u dolinama. Penjemo se uz brda putem crvene boje karakteristične za ovaj kraj. Oko kilometar dalje crveno se utapa u zeleno, uz mahovine na okolnom kamenju i žbunovima paprati. Smenjuju se prirodni tuneli i čistine sa pogledima na okolinu. Atarski put vijuga kroz predeo oslikan prirodom, od Vajkada i ovde, u Sadinju. Saša, stigo smo sada u Sadinje, ovde na vaše imanje, uz del preko del i koje smo sve krajeve prošli do ovde od sela? Dobrodošli na moje imanje koje se znači nalazi, lepo ste rekli, u Sadinje. A da bismo do ovde došli, morali smo da prođemo na del, pa onda uz taj greben del došli smo do Šipkovice. Na toj jednoj raspadini, da kažem, odakle puca dobar pogled i na Zavojsko jezero i desno dođe gornja strana je Valuga, a ispod Valuge dole cela ta jedna velika raspadina je u vidu levka, zato se i zove Levinje. Da, videli smo pravi prirodni levak onako kad bi se spustili ka tom delu i onda smo stigli ovde u Sadinje na vaše imanje. Kako je živeti okružen ovakvim zelenilom i prirodom? Pa sad, kad je sva ona, da kažem, poteškoća, da u neku ruku infrastruktura malo rešena, ja sam radio put da bismo došli do ovde i sada je, jednostavno, meni je stvarno prelepo. Teško je, ali bez obzira što sam odvojen od civilizacije, da kažem, sam sam ovde, ali sa svojim stadom boravim 365 dana. I uz ove prirodne lepote možemo da kažemo da je ovo još jedan dokaz da je priroda odmor za dušu. Jeste. Ima lepota već ovde nadomak vaše kuće i koliko vidim ovde jednu klupicu i jednu stenu zapravo. Ovo je baš impozantno imati na kućnom pragu. Tako je. Da. Tako je. Kako, je li ima ovo sad neki naziv posebno? Pa ta stena je učinjena svoje da me je najviše otprilike i privukla da dođem ovde na ovo mesto. I tu sam sagradio ovu klupu, ljuljašku i jutarnju, sad više ne pijem kafu, ali jutarnji čaj obavezno pijem ovde na ovo mesto. U hladovini. U hladovini, jeste. I ovo je fantastičan zapravo pogled na ove predele ispred nas, ovog kraja. Odavde se, znači, puca pogled na mesto zvano Vikalište. To je ona stena gore, pravo gore. Ispod nas se nalazi Duboki Do, a sa ove stene se, znači, vidi i gore Brezovička Čuka, pa od one velike livade, idući desno, dolazimo vrlo brzo do... Evo imamo društvo, gušteri su ovde, što je logično, na stenama.
I rekao ste gore je? Brezovička čuka i od Brezovik do samog Jabučkog ravništa gde je hotel nije predaleko, znači nekoliko kilometra i dolazi se do skijališta. Ovaj deo, rekao ste, se zove Duboki dojel, tako? Jeste. I naniže vidimo da ovde ima i brojnih vrsta ptica, evo nadleću upravo ovu uvalu i sve je prošarano zapravo stenama poput ove. Tako je. Zelenilo i stene. Tako je. Dakle, ima različitih stenovitih lepota u ovom kraju. Ima. Evo, recimo, rekao ste mi malo čas ovo pravo tamo, kako je zapravo, kako izgleda ta stena kada bi se približili? Ta stena je prava pečurka vrganj. Znači, od ozdo stablo je stena i kao kapa vrganja stavljena je od ozgo jedna velika stena. A s leve strane stena jedna zvana Draganin kamen, a ispod nje kao apsolutno, da ne kažem, nije baš identično, ali vrlo slična kao u Đavolu varoš, jedno 7-8 metara visoka stena i sva je kao da je voda sprala, sva je onako oguljena sa strane i gore na kraju jedna kapa. I to nije sve, ima još ovakvih stenovitih? Svaka neka stena, tamo postoji još jedna stena sa 4-5 pravih konjskih glava, kao da su isklesane u steni gore. Pa da odemo, ko što smo malo pre rekli, do Proviraljke. To su prava triumfalna kapija, dve stene vertikalno i od ozgo horizontalno treća stena. Jednostavno kao da je ostavljena dizalicom, rukom. Idemo onda tamo da vidimo kako to izgleda, može? Može, ako ste za. Da. Idemo. Ka Proviraljci se spuštamo ka kanjonu. Pratimo Sašu stazama ka ovom stenovitom čudu prirode ušuškanom u zelenilu. Putanju prikriva drveće. Tek ponegde naziru se stene koje se mešaju sa travnatim površinama. Ima ih i na stazi kojom idemo. Jako je kamenito i nepristupačno i vidi se da ovde ljudska noga retko kroči. Blizu smo, kaže naš sagovornik, zato ne odustajemo i idemo do Proviraljke. Staza je, kako silazimo naniže, sve uža. Utopljena je u prirodu. Preskačemo stene i kamenje. Ovde je neophodan oprez na najvišem nivou. Lišće neretko prikriva rupe koje je priroda stvorila među kamenjem. Proviraljka, kažu u ovom kraju. I zaista jeste. Velika, a skrivena, unikatna tvorevina.
I kada je pogleda, kako da se čovek ne zapita, kako je ovo priroda ovako sklopila? Evo, sad se trenutno nalazimo na mesto zvano Proviraljka I ovo je vrlo... Priroda je učinila svoje. Svaki kamen kao kad je stavljen rukom ili nekom mašinom. A svaki kamen je poseban. Za samo mesto sam saznao I došao sam lično ovde pre 7-8 godina kada je rađen dalekovod za topli do I onda su me ljudi zamolili da im pokažem ovo mesto. Tako da je ovo vrlo atraktivno I ovo je kapija stare planine, nazvali bismo je tako. Pa do ovog mesta se vrlo, vrlo teško dolazi. Znači uopšte ne preporučujem nekim planinarima nespremnim, pogotovo sa malom decom ni slučajno. Jer je teren jako, jako nepristupačan, tako da neka ostane ovaj lep pogled samo za hrabre. Na istočnoj strani se vidi polovina stare planine, sam Midžor, dugo bilo sve to beleđe. A za 180 stepeni vidimo kanjon reke Temštice, I samo ovo mesto dolazi otprilike preko puta, da kažem, gde je ulivanje Visočice u Toplodolsku reku, a nizvodno, niz kanjon je selo Temska, tako da pogled je predivan, ali sve oprezno. Samo otvor Proviraljke visok je negde oko 5-6 metara, a u širini je oko 2 metara. I jako je interesantan, ali opet moram da se vratim, vrlo, vrlo I opasan. Kamen na kamen. Brdo uz brdo, drveće oko stena I stena I livade. I sve odiše mirom. Sve je to priroda, staroplaninska, raznobojna I viševekovna, kao građena, a zapravo iskonska takva stvorena u našem zelenom zavičaju.